Opel je za ovogodišnji sajam automobila pripremio brojna iznenađenja, od premijera najnovijih modela do značajnih dodatnih pogodnosti pri kupovini novih vozila. Najveća zvezda na Opelovom štandu svakako je potpuno nova insignija Grand Sport, koju kompanija premijerno prikazuje na srpskom tržištu. Za nas veoma važan sajam iz jednostavnog razloga što jedan od ključnih modela iz Opelove game dolazi u potpuno novom izdanju i to je potpuno novi automobil koji smo uspeli nekako da pre zatvaranja ženevskog sajma iščupamo sa štanda u Ženevi i da ga ekspresno dovezemo ovde i postavimo na vreme za ovu preskonferenciju. Nova insignija ide korak dalje. U novoj insigniji da ne pričamo o povećanom prostoru, o kvalitetu materijala, o povećanom prostoru za kolena pozadi, gepeku, svim mogućim zaštitnim sistemima koji vode računa o bezbednosti kupaca, vozača i suvozača i ljudi u automobilu, o svim mogućim elementima komfora koji su dostupni u ovom automobilu. Mi smo duboko uvereni da je ovo najbolji automobil koji je Opel do sada napravio i apsolutno smo ubeđeni da će cifra od miliona automobila biti dostignuta mnogo, mnogo pre nego što bude promjena modela. Kada su cifre u pitanju, nas zanima također cifra, ali ona cenovna, početna ovde u Srbiji. Tako je. Ovakav automobil mi ga sa pravom svrstavamo već po svojim kvalitetima da ulazi u premium klasu. I mi smo ubeđeni da bez obzira na sajam, na kampanju, na mogućnost komercijalizacije ovih automobila, mi smo ubeđeni da automobil ovakve klase ne sme da košta ispod 20.000 evra. I napravili smo, da ne bi bila baš okrugla cena, napravili smo cenu od 20.080 evra. I to je početna cena za ovu insigniju i verujte mi, svaki evro se isplati.